Drago mi je što smo večeras se sabrali ovde u ovim kalemegdanskim svetinjama da porazgovaramo o svetim tajnama krštenja i miropomazanja. Nalazimo se u ovim danima velikog časnog posta kada se u crkvi, naravno vršena su krštenja i na druge praznike Gospodnje, ali najviše su vršena na Veliku subotu uoči Vaskrsenja Hristovog, tako da bi oni koji žele da se krste i koji su u toku posta pripremani, poučavani, dočekali Vaskrsenje Hristovo, taj najveći praznik, praznik nad praznicima, kršteni. I ostatak od toga jeste upravo i danas običaj kada hoćemo da služimo paskalno jutrenje, onda svi palimo sveće i obilazimo oko hrama i pozdravljamo se ulazeći u hram sa radosnim pozdravom Hristos Vaskrse. Dakle, to je ostatak od tih novokrštenih koji su nekada pripremani u toku posta i na Veliku subotu se krštavali. Tako i mi u ovim svetinjama držimo predavanja o svetim tajnama, o uopšte životu u crkvi, o životu u Hristu, ne samo da bi se poučili oni koji žele da se krste, već da bi oni koji su kršteni nešto više saznali, da bi se utvrdili u veri, da bi bolje upoznali svoju veru i da bi sutra svoju decu, dakle, krstili i upoznali sa Hristom Vaskrslim. Dakle, neophodna su ovakva predavanja i za one koji hoće da se krste, a i za one koji su kršteni. Zašto su neophodna? Pa zato što mi danas imamo najmanje onih koji dođu da se krste i da kažu svešteniku: Oče, ja želim da živim svetotajinski, želim da učestvujem u svetoj liturgiji, u Evharistiji, da se pričešćujem živim Bogom, želim da se ispovedam, želim da budem sa Hristom. I čovek zaista koji je sa Hristom, on se ovekovečuje, on se obožuje. I u velikom je dobitku da smrtni čovek sjedinjen sa Hristom se ovekovečuje. Upisuje se u knjigu života, u knjigu živih, u Božiju knjigu. Međutim, takvih je malo. Mnogo više oni koji dođu pa kažu: Oče, trebam uskoro da kumujem na krštenju ili na venčanju, a nisam kršten. Hteo bi da se krstim. Ili dođe pa kaže roditelj: evo sad će da se navrši rođendan detetu, nisam ja neki baš vernik, nije ni drugi roditelj, ali bi želeli da ispoštujemo običaj. Želeli bi da krstimo dete. Ima čak i oni koji kažu: želimo da krstimo dete, nešto plače, nešto nije dobro, pa da vidimo, eto, da možda se tu nešto promeni. Ili neko želi da se venča u crkvi, pa kaže: hajde da se krstim jer ne mogu da se venčam. Šta tu sveštenik da uradi? Naravno da će on da se raduje onome koji kaže da želi da se krsti da bi živeo sa Hristom. Ali ne može ni ove da odbije. Ne može da kaže: neću da te krstim. Zašto? Pa zato što svoju nadu polaže u milost Božju, u blagodat Božju, da će Bog učiniti i pomoći da taj možda duhovno progleda. I naravno, morao bi toga da pouči. Da ga pouči, da mu kaže šta je to krštenje, šta je to miropomazanje, šta je to Evharistija, šta je to pokajanje i uopšte da ga pouči o životu u crkvi.
Zašto kažem da nadu svoju polaže u milost Božju i u blagoslov Božji? Pa zato što imamo primjera kroz istoriju crkve da je recimo neko krstio se ne svojom voljom ili ne sa nekom ljubavlju ili ne sa nekom željom, ali je samim krštenjem blagodat Božja prostrujala kroz njega i on je postao zaista nov čovek. Imamo čak blaženog Porfirija, koji je bio glumac, koji se izigravao sa hrišćanstvom, izigravao se čak i sa svetom tajnom krštenja. I on je na pozornici napravio bazen i tako se ismevao. Međutim, kad je ušao u vodu, ipak se desilo čudo da je taj čovek promenio svoje mišljenje i posle je postradao za Hrista. Dakle, postao je mučenik. To kada sveštenik ima na umu, onda on teško može odbiti nekoga ko dođe i sa ovakvim razlozima i zatraži da se krsti. Kada kaže, evo, da ispoštujemo taj običaj, dakle, krštenje svoditi na običaj. Ali pouka je neophodna. Pouka je neophodna jer mnogi ljudi kada dođu prvi put u crkvu, njima skoro ništa ne bude jasno. Čak im bude teško. Dugo traje i on jedva čeka sam da se završi ta služba i da izađe. Bude mu dosadno. Ali kada čovek zna zašto je došao, kada upozna liturgiju, kada učestvuje u liturgiji, onda će on jedva čekati da ponovo dođe na svetu liturgiju. Ima jedna divna priča blaženopočivšeg patrijarha Pavla, koju ovako često ponavljam. On mi je lično pričao, kada je bio u manastiru, došli su neki mladi iskušenici. I on je rano služio liturgiju svaki dan. Oni su ustajali na liturgiju i jednoga dana jedan mu kaže: recite vi nama, dokle ćemo mi morati da ovako rano ustajemo na liturgiju? A on im kaže, pa sve dok ne zavolite. Kad zavolite, više nećete morati. Dakle, neophodnost je da mi upoznamo se prisnije sa Hristom, da se upoznamo sa bogosluženjima, sa svetim tajnama. Nije čak dovoljno ni da naučimo samo. Ja mogu da naučim o nekom, kako se zove, kad je rođen, gde je rođen, ime oca, majke, koju je školu završio, šta radi. Ali mogu da tog čoveka uopšte ne znam, da ga uopšte ne poznajem. Dakle, čovek mora da nauči, ali mora i da živi. Mora, dakle, živeći svetotajinski, da jednostavno doživi radost bogosluženja, da doživi radost krštenja, da doživi radost venčanja, da doživi radost ispovesti, pokajanja. Svako pokajanje je novo krštenje. Dakle, sveta tajna krštenja se vrši jednom i to je neponovljiva tajna, kao što se i rađamo jednom. Čovjek se rodi jednom za ovaj život, a krštenjem se rađa za večnost. I kao što je ovo rođenje neponovljivo, ne može da se 2 puta rađa, tako isto se ne može 2 puta ni da krsti. Ali može da se kaje, može da se ispoveda. I ono platno koje novokršteni kada se pogružava ili kada se obliva, pa posle dobija ili se oblači u onu belu haljinu, koja je bela, koja je čista, koja je bela boja je simbol čistote, nevinosti, ali se ta košulja ili to belo platno možda isprlja, ali su isto vreme može da opere. Tako i taj čovek koji se krsti ili to dete
Može on da se kasnije u životu isprlja, da ogreši se, da pogreši. Grešiti je ljudski. Ali u isto vreme može da se pokaje, može da se vrati na pravi put i, dakle, poput one haljine koja se isprlja i koja se opere, tako i on može da se očisti. Sveta tajna krštenja je ustanovljena od samog Gospoda Isusa Hrista. Dakle, temelji se na njegovim rečima. Ko se ne krsti vodom i duhom, dakle, neće ući u Carstvo nebesko. On čak kaže, idite i naučite sve narode krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Koji poveruje i krsti se, spašće se, a koji ne poveruje, bit će osuđen. Dakle, ove reči temelje svetu tajnu krštenja i miropomazanja, ali u isto vreme ove reči potvrđuju Hristove reči, kada je rekao, nema muško i žensko pred Gospodom, nema Grka i Jevrejina, svi smo jedni pred Bogom. U Starom Zavetu mi znamo da je jevrejski narod imao savez sa Bogom i onda su se obrezivali. Ali su se obrezivali muškarci, žene nisu. Međutim, krštenje ne pravi tu razliku. I zaista i muškarci i žene su ravnopravni. Nema nikakvog uslova za ženu da se krsti, a sad za muškarca da nekakva prednost. Dakle, i jedno i drugo su isti pred Gospodom. A isto tako nema ni Grka, ni Jevrejina, ni Rusa, ni Srbina, ni Nemca. Dakle, svi koji hoće mogu da se krste. Japanac, Kinez, a imamo i kršteni i Japanaca i Kineza i svih naroda. Dakle, krštenje nam potvrđuje Hristove reči da smo pred Bogom jedno. I kada čovjek dođe da se krsti, da li odraslo, da li dete, ako bi samo pratio one molitve koje se čitaju, bilo bi mu mnogo jasno šta je sveta tajna krštenja i miropomazanja. Najkraća definicija svete tajne jeste susret čoveka sa Bogom. Dakle, nije to tajna da se tu nešto tajno radi, da se nešto tajno dešava, sve to javno, sve to otvoreno, već je tajna taj tajanstveni susret čoveka i Boga. I ovo što mi kažemo da ima 7 svetih tajni, to je uzet tako broj 7, međutim, mnogo je više svetih tajni. Ako se držimo ove definicije da je tajna susret čoveka i Boga, onda zaista mnoge druge radnje koje činimo, a koje ne smatramo svetim tajnama, su zaista tajne. Po čemu nije osvećenje crkve tajna, po čemu nije osvećenje vode tajna, po čemu nije opelo tajna. Dakle, najkraća ta definicija nam govori da ima dosta tajni u našoj svetoj crkvi. Prvi deo krštenja jeste progon satane i odricanje od satane. Onaj koji dolazi da se krsti, on se odriče svog pređašnjeg života. Odriče se svega onoga što ga je odvodilo od Boga. Odriče se i sveštenik ga pita. Odričeš se satane i svi dela njegovih i svi vesnika njegovih i svakog služenja njemu i sve gordosti njegove. I on odgovori, odričem se. Trokratno, 3 puta. I onda mu sveštenik kaže, pljuni na satanu i zgazi. Ove reči kad sveštenik kaže, ja sam posmatrao one koji se krštavaju, nekima budu te reči suvišne, nekima čak i smešne, neki misle da je to prevaziđeno i da to ne bi trebalo činiti. Međutim, sve što u crkvi ima, sve što postoji, dakle, ništa nije suvišno i treba da se čini. Zašto? Pa zato što čovek, odričujući se satane, on u stvari
treba da potvrdi to svoje odricanje. To ne bude samo rečima. Odričem satane, odričem. Jesi se odrekao? Jesam se odrekao i tako dalje. Već duni i pljuni na njega. I onda se okreće istoku i sveštenik ga pita, sjedinjuješ se sa Hristom, i on tada odgovara, sjedinjujem se, veruješ u njega, verujem njega kao cara i Boga. I tada on čita simbol vere. Bilo bi dobro da taj simbol vere zna na pamet, jer čovjek koji želi da se krsti, trebalo bi da nauči simbol vere, da zna u šta veruje. Ali kod nas malo ih je koji znaju na pamet, ali čitaju. Nažalost, ima i koji dođu pa nisu pripremili se, da dobro pročitaju. I kada pročita simbol vere, onda sveštenik ga pomazuje osvećenim uljem. Dakle, nije to sveto miro, osvećeno ulje. Ulje je simbol milosti. Dakle, kad kažemo milost, odmah se setimo milostivog Samarjanina, koji je onog čoveka što je bio napadnut od razbojnika, oprao mu rane, pomazao uljem i previo i koji mu je pomogao. Dakle, mi onome koje se krštava pomazujemo delove tela, dakle, one rane da se zacele koju mu je nečastivi zadao tokom života. I onda se on krštava u osvećenoj vodi koja se pre toga osveti u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Krštenje se vrši pogružavanjem, kasnijeg je datuma polivanje i škropljanje. Naravno da se, ako je neka nužda u pitanju, dete u bolesti ili čovek nekršten, a u bolesti, onda može da se krsti bez ikakvih čitanja molitvi, čak može tu tajnu da obavi i majka deteta ili otac ili neko ko je kršten, dovoljno je samo da izgovori formulu da se dete krštava u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, i kada to dete ostane živo, onda se posle proštaju one dodatne molitve, ali kažem, može da se obavi krštenje samo izgovaranjem ove formule, pa čak ako je nedostatak vode, može da se uzme pesak, može da se uzme zemlja, može čak i da vazduhom se krsti, ali bitno je samo da je dete kršteno. I kada se onaj koji se krstio, kada izađe iz vode, tada se čini sveta tajna miropomazanja. Dakle, sveta tajna miropomazanja nije odvojena, ona je u produžetku krštenja. I zato mnogi misle, kada se krštavaju, krštavam se. Čak malo ljudi zna za svetu tajnu miropomazanja, jer je ona u sklopu svete tajne krštenja. Dakle, vrši se odmah posle nje. Svetu tajnu miropomazanja vršili su u početku apostoli i episkopi, polaganjem ruku na one koji su kršteni, i tako im davali Duha Svetoga, predavali im Duha Svetoga. Međutim, kasnije kada se crkva širila, nisu mogli apostoli ni episkopi da stignu da na sve novokrštene polože svoje ruke, i onda su oni blagoslovili da ovu svetu tajnu vrše sveštenici. Ali na jedan način u njoj učestvuje i episkop, učestvuje patrijarh. Kako? Kod nas u crkvi osvećuje sveto Miro patrijarh. I ne samo da vrši svetu tajnu osvećenja, već on i priprema ga. Naravno, pomažu mu sveštenici, đakoni i sve ko je potreban, ali on je taj koji, recimo čak on je taj koji pali vatru u kazanu gde se kuva sveto Miro. A sveto Miro se priprema od ulja, od vina, od raznih mirisa, travki, od korenja, nekih biljaka. Dakle, ima tu oko 30, od 30 pa čak i do 60 elemenata
koji se stavljaju i koji se kuvaju 3 dana. I to se čini u Strasnu nedelju. Dakle, ponedeljak, utorak i sredu, sve vreme dok se kuva sveto miro, dok se vrši mirovarenije, patrijarh i drugi episkopi koji dođu i sveštenici čitaju sveta evanđelja. I onda se sveto miro na Veliki četvrtak odnosi u crkvu i tu se osvećuje na liturgiji i onda ga patrijarh šalje episkopima, a episkopi sveštenicima, tako da na taj način učestvuje u ovoj svetoj tajni, dakle, i patrijarh i episkop, a i onaj sveštenik koji vrši ovu svetu tajnu. Sveto miro, kada sveštenik pomazuje njime delove tela onoga koji se krštava, on izgovara reči pečat dara Duha Svetoga, što znači da se Duh Sveti koji je primio novokršteni, da se pečati u njemu. Dakle, znamo da se pečate vredne stvari. Neće niko pečatiti nešto što je bezvredno. Tako i Duh Sveti kao nešto najvrednije što može čovjek u sebe da primi, se pečati u čoveku. I zato apostol Pavle i kaže: vodite računa kako živite, jer ste vi hram Duha Svetoga. Dakle, čovjek primajući Duha Svetoga, on postaje hram Duha Svetoga. I on, ojačan Duhom Svetim, ojačan Hristom sa kojim se sjedinio, on odlazi u ovaj svet, odlazi kao Hristov vojnik, boreći se za istinu, za pravdu, dakle, boreći se za spasenje ne samo svoje, već i za spasenje drugih. Sveti Serafim Sarovski kaže: jedan čovek koji se bori za carstvo Božije može da spase 1000 drugih. Jer ako se jedan bori, ako se jedan trudi za carstvo Božije i drugi gledaju njegovu borbu, gledaju njegov život, onda i oni će da se bore za carstvo Božije i tako će taj jedan čovek da spasi mnoge. Dakle, kada se čovek krsti, kada se miropomaže, on tada ulazi u crkvu, ulazi u carstvo Božije, postaje deo tela Hristovog, živa crkva, a kao takav on se bogati vrlinama i svetim tajnama koje su pred njim i na koje ima pravo da koristi posle krštenja. Jer čovek ne može ni jednu svetu tajnu da koristi pre nego što se krsti. Ne može da se kaje, ne može da se venča, ne može ni jednu svetu tajnu. Ne može se rukopoložiti za sveštenika, recimo tajna sveštenstva. Dakle, krštenje je ulazak u crkvu Hristovu i ono nam pomaže da primamo sve druge svete tajne, na prvom mestu svetu tajnu Evharistije, da se sjedinjujemo sa Hristom i da tako, idući u ovaj život, budemo svetlo svetu, da ljudi vide naša dobra dela i da proslave Oca našega koji je na nebesima. Nažalost, mi smo svedoci da nije baš tako. Dakle, kamo sreće kad bi svi oni koji se krste nastavili da žive Hristom, nastavili da dolaze u crkvu, nastavili da žive svetotajinski. Da je tako, mi bi imali prepune crkve i bile bi male crkve da prime sve one koji su se krstili. Evo, recimo, u Beogradu se godišnje krsti oko 10.000 lica. Nešto, neke godine više, nešto 10.000, a nekada nešto malo manje. I sad zamislite 10 godina po 10.000, to je 100.000 ljudi. To je vojska hrišćana
Ali gde su oni? Nedeljom na liturgiji u celom Beogradu u svim hramovima bude možda 5, 6, ajde do 10.000. A zamislite da svi oni koji su kršteni, da dolaze u crkvu i da žive Hristom. Bilo bi nas mnogo više koji smo na Hristovom putu, bilo bi mnogo više poštenja, mnogo više pravednosti, mnogo više istine, mnogo više dobra, a bilo bi mnogo manje onoga što nas odvodi od Boga i od onoga što nas svodi, prizemljuje i čega bi se stideli i čega ćemo se postideti jednoga dana kad izađemo pred lice Božije. Dakle, dužnost je naša sveštenička i mi ćemo dati odgovor na strašnom sudu pred Hristom upravo na ove reči Hristove: idite i propovedajte svakom stvorenju. Mi uvijek upamtimo onaj drugi deo rečenice: koji ne krsti se i ne povjeruje, bit će osuđen. A zaboravimo ovaj deo rečenice: idite. Dakle, to je naređenje, to je imperativ. Prema tome i mi treba da računamo na to da ćemo biti osuđeni ako ne idemo, ako ne propovedamo, ako ne učimo ljude, ako im ne pomažemo, ako im ne savjetujemo. A i oni hrišćani koji su kršteni su isto tako odgovorni i isto će da daju odgovor, jer su dužni oni da svojim životom svedoče da su Hristovi. Znate, ako neko kaže da je hrišćanin, ali to ničim ne pokazuje, to ništa ne znači. Čak jedan svetitelj je rekao, kad se čovek krsti, pa ne živi svetotajinski. Dakle, samo mu ime stoji upisano u materijalnim knjigama, to su administrativni hrišćani. Dakle, kršten je upisan, ali ničim nije više učinio ništa da mu ime bude u knjizi života. I onda se takav žali: evo, krstio sam se, pa mi još gore. A ovaj kaže: pa jeste ti još gore, zato što onaj đavo ne zaboravlja da spljuno na njega. Pa on te još žešće napada, a ti nisi prihvatio oruđe koje ti je dato, nisi prihvatio svete tajne, nisi prihvatio post, nisi prihvatio molitu, nisi prihvatio Hrista, nisi prihvatio, dakle, zamislite, recimo sad mi ovde, koliko nas ima, otidite u bilo koji restoran, kafanu, na ulicu, vidjet ćete daleko više, 10 puta više ljudi. Ali to nas ne treba da plaši, jer bolje je kad jedan čovjek sa Hristom nego stotine koje su mimo Hrista. Dakle, čovjek jedan je jači i to je dokaz da hrišćana nikad nije bilo većina. Dakle, i Hristos sam je rekao: ne boj mi se, malo stado. Nije rekao veliko stado, malo stado. Ali, iako smo hrišćani malobrojni i nekad se zbog toga uplašimo, ali uvek znajmo da je Hristos sa nama i kada je Hristos sa nama, onda nam ništa neće biti ni teško, ni nemoguće i onda ne može niko protiv nas. Dakle, prve svete tajne krštenja i miropomazanja su ulazak u crkvu Hristovu, u carstvo Božije i pred nama se otvaraju sve dveri carstva Božijeg, dolazimo na večnu gozbu gde nam se nudi hrana, a od nas zavisi hoćemo li da tu hranu, da se njome hranimo, hrana večnog života, ili ćemo samo da gledamo šta ima na stolu i da upamtimo šta smo videli. Hvala vam na pažnji.